I čao ljudi, dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. Danas igramo jednu igricu. Znači, ovo je nastavak. Druga epizoda. Znači, odmah play. Novo. Znači, ovo, ja baš dobro igram. Znači, ako hoćete i treći epizod ove igrice, pišite, lajkujte ovaj video, subscribe-ujte i napišite. Znači, pobijedili smo i ovaj level. Pobedili smo i ovaj level. Reklame, reklame. Znači se jako sviđa ova igrica, napišite mi u komentare. Ja sam vam sviđa. Pobedili smo i ovaj level. Ove reklame me baš smaraju. Znači, link u opisu videa. Je. Pobedili smo i ovaj level. Znači, to je bilo to od ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like i subscribe. I pišite mi komentare za još ovakvih videa. Ćao!